Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stimirov, počinje još jedan jutarnji program pod nazivom Uz jutarnju kafu. Naša kafica je već uveliko na stolu, kao što ste to mogli da primetite. Nadam se da ste se i vi udobno smestili i da ste spremni za sve ono što smo vam za danas pripremili. Broj telefona na koji nam se vi možete javiti je 011-415-9800. Danas imamo nešto više gostiju nego obično, ali je mnogo važnih događaja kako u našem gradu, tako i u našem glavnom gradu, Beogradu, tako i van njega. Stoga nećemo da vas uskratimo za važne informacije. Sa tim u vezi, meni su se ovoga jutra pridružile dve mlade dame. U pitanju su Dragana Vasiljević, predsednik Studentske unije Ekonomskog fakulteta i članica organizacionog odbora tima seminara mladih Build Yourself. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. I Polina Čečina, ona je članica organizacionog odbora tima seminara mladih. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Kako ste, devojke? Odlično. Učite li? Kako ste vi, učimo. Učite, dobro. Naravno. Ja sam s učenjem završila, ali evo tu smo da informišemo sve one koji i dalje studiraju šta se to zapravo dešava. Četvrti put po redu, ali tako? Da. Danas pričamo o seminaru mladih Build Yourself, koji se održava ove godine četvrti put po redu na Ekonomskom fakultetu u Beogradu. Tačan datum je 8. decembar, subota, od 14 do 19 časova. Registracija počinje od 13, dođete na vrijeme, nemojte kasniti zbog velike gužve i navale. Inače, seminar mladih Build Yourself je projekat koji je započet još 2015. godine od strane članova Studentske unije Ekonomskog fakulteta. Pored toga što se održava na Ekonomskom fakultetu, 2016. godine ovaj projekat je realizovan na još dva fakulteta u Beogradu, to su Pravni fakultet i Fakultet političkih nauka. I pored toga smo ga realizovali i u Nišu na Pravnom fakultetu isto 2016. godine. Ovim putem hoću da kažem da je Studentska unija odlučila napravi korak dalje, pa je ove godine pružila priliku i drugim studentima sa drugih fakulteta da učestvuju u organizaciji jednog ovakvog događaja. Tim povodom sa nama je Polina, moja koleginica u studiju. Imamo 10 eksternih članova, pored naravno naših redovnih članova. To je stalni sastav, izmenjeni sastav, tako. Polina ili Polina? Polina. Polina, dobro. Pretpostavljam da nije lako organizovati jedan ovako veliki događaj, obzirom na to ja sam videla i ko su predavači, nešto kasnije ćemo da kažemo i našim gledalcima. Zaista jedan ozbiljan tim ljudi, jedan ozbiljan program pre svega. Da, to je prije svega jedan kompleksan rad koji traje nekoliko mjeseci i zahtijeva jako, jako puno ulaganja što se tiče prosto ljudskih resursa, vremena, jer to možda izgleda da je ovako jednostavno, ali zapravo zahtijeva jako puno posvećenosti od strane svakog člana našeg tima. Dobro, ali vi se trudite i uspevate da... Naravno, imamo fenomenalan tim koji je podijeljen na manje timove. Naprimjer, ja sam koordinator PR tima, tako da sa svojim nekim manjim timom već radimo konkretne naše zadatke. Dobro, jesi li ti sa Ekonomskog fakulteta ili ne? Ne, ja sam studentkinja Fakulteta za medije i komunikacije. Dobro, lepo. Ono što smo napomenuli, jeste četvrti put, prvi put je bilo 2015. godine, napredujete li? Imate neke pomake, osjećate da... Svake godine se trudimo da u sam koncept seminara unesemo neke promjene, nešto novo. Na samom početku prve godine to su bila možda malo jednostavnija pitanja, ali opet nijedno pitanje nije jednostavno, svako pitanje za sebe kompleksno. Više se ne bavimo toliko tim pitanjem kako napisati samo CV i spremiti se za prvi intervju. To su valjda naučili, jer su to do sad, da verujemo da su to svi naučili i da je to toliko dostupno. Danas može da se nađe na internetu, što puno tekstova, što puno videa na tu temu na YouTube-u. Zato mi gledamo da idemo korak dalje i da ovim seminarom naše studente spremamo za razne poslovne izazove s kojima će se sresti kada završe svoje studije i zakorače putem svoje karijere. Ja sam čitala koje su sve to teme o kojima će se govoriti. Ima zaista onih interesantnih do toga kako pobediti stres. To je važno svima onima koji počnu da rade, jel tako, nakon završetka studija, ali i do toga kako unaprijediti komunikaciju. Ja zaista imamo često slučajeve da neko završi fakultet, bude odličan student, ali kada dođe u neku već formiranu sredinu, ne zna da se snađe, prosto nismo svi komunikativni po prirodi. Tu će se dobiti mnogi interesantni odgovori, jel? Naravno. Osim toga, koje su još teme? Pa, evo,
rekla bih ovako o predavačima. Ko su, naravno, svake godine naši predavači su najeminentni stručnjaci iz različitih oblasti i različite medijske ličnosti. Ove godine to su zaista fenomenalan jedan izbor ljudi koji nam dolaze. To su Živorad Vasić, potpredsjednik kompanije Delta Holding i direktor hotela Crown Plaza, onda poznata voditeljka i novinarka Tatjana Vojtehovski, Darko Mirković, uspješan preduzetnik i konsultant, trener poslovnih vještina, Nenad Google, profesor srpskog jezika i književnosti, motivacioni govornik i pisac, autor romana Umro sam u petak, i glumac Svetislav Goncić. Da, zaista dobri predavači. Kako birate to ko će doći da predaje? I ko to uopšte bira, ko određuje? Pa, vi pretpostavljate? To biramo nekako svi zajedno, uvek zajedno cijela, da kažem, organizacija, svako da neki predlog. Još ako se desi da je neko slušao nekog predavača ranije, neku godinu, nekom drugom događaju i ako je ostavio taj predavač dobar utisak na tu osobu, uvek se desi da predložimo. Tako i ove godine neki od njih su na našoj listi. Zajedno jednostavno, timski rad je ono što mi propagiramo i onda gledamo od svih tih predloga koje imamo da izaberemo uvek najbolje. Što se tiče tema, ja sam pomenula neke od njih, ali ima ih pa više. Teme su konkretno, znači, kako će da se spreme naši studenti za taj poslovni svijet koji ih očekuje, kako da se motivišu, da se bore sa stresom. Svaki predavač će pričati neka svoja iskustva, neku svoju ličnu priču i kroz to će provući dosta tih pitanja, tako da verujem da će biti jako zanimljivo. Dobro, ali postoji interakcija, ali tako? Naravno, moguće da se postavljaju pitanja u svakom momentu. Jesu li kreativni studenti kada postavljaju pitanja? Imaju li interesantna pitanja i da li dobijaju uvek dobre odgovore? Pa ima nekih poprilično kreativnih, da se baš prijetno iznenadimo. U suštini svako pita, mislim, ono što mu, da kažem, je potrebno. Da, da, ono što ga interesuje. Pa naravno, tako zapravo i treba da bude. Evo, da kažem, i gledalicima mogu da se uključe na 011-4159-800 ako žele nešto da pitaju vas ili da pitaju, da se informišu malo više. Evo, rekli smo, postavljaju se kreativne pitanja, dobra pitanja, kada negde napravite rezime čitave situacije, da li možete da kažete, e, ovo je ono što studente najviše brine, ovo je problem oko koga ima najviše dilema, najviše pitanja, ili ih sve brine, što se smete? Pa, s obzirom da je meni ovo prva godina u organizacijom timu ove konferencije, ipak ću prepustiti evo koleginice da ga može. Studente najviše brine kad završe fakultet, šta će onda? I mislim da ih dosta brine gdje će se pronaći, u kojoj oblasti. Ekonomija je ipak široka oblast i od računovodstva, marketinga, prodaje, PR-a, ima tu mnogo toga. I mislim da nekada nisu ni svesni na samom fakultetu za šta su, šta je ono što njima leži. Ali kasnije to sve dođe na svoje. Čim malo izađu iz te zone komfora, onda verujem da će se snaći. Da, znate kako ima ona teza ekonomista i pravnika ima najviše danas u zemlji i prosto ne znamo da li svi mogu da pronađu svoje mesto. Šta je najvažnije ovako, hajde neću Polinu da pitam obzirom na to da je ona prvi put, ali šta je ono što je najvažnije što treba znaju onog trenutka kada dobiju diplomu u ruke? Neki najvažniji savjet koji, evo, od 2015. se ponavlja iz godine u godinu. Najvažniji savjet, da veruju sebe i u svoju diplomu, jer naša diploma je zaista značajna. Naš ekonomski fakultet je ipak jedan od najjačih u regionu. Ja volim svoj fakultet. Pored toga, ono što je bitno, da se tokom studija, znači tokom te 4 godine, da se pored redovne literature koju čitaju i slušaju sva redovna predavanja i vežbe, da pored toga rade na sebi, na svom ličnom razvoju. Zato što sutra kad uđu u neku kompaniju ili možda pokrenu sopstveni biznis, to će im mnogo značiti. Mnogo treba da se radi na tom nekom ličnom razvoju, soft skills i sve to, nekako da upotpune svoju ličnost. I naravno da veruju u sebe, da imaju samopouzdanje, zato što mnogo vredi.
Dobro, dakle, ovaj seminar namenjen je zapravo svim ljudima koji žele da dođu ili postoje određeni... Svim studentima Beogradskog univerziteta. Dobro, to sam htjela pitam. Mogu naravno doći i srednjoškolci, gimnazijalci, ukoliko su zainteresovani. Jednostavno za sve studente. Nema veze, ne moraju da budu sa ekonomskog fakulteta. Dobro, to da objasnim kako da se prijave. Dragana je napomenula, to je tako? Za sad situacija je takva da su obične prijave ulaznice uveliko zauzete. Imali smo jako veliki broj prijava, oko 700, što je mnogo više od naših kapaciteta. Tako da sada postoji velika lista čekanja, ali upravo juče smo baš najavili na društvenim mrežama da postoje VIP akreditacije, VIP ulaznice koje nude nešto više mogućnosti od ovih običnih. Ako se plate, tu je poseban ulaz što nudi delegatima da uđu malo ranije, da zauzmu prve redove, dobijaju sertifikat na engleskom jeziku, dobijaju individualnu akreditaciju sa njihovim imenom i također će dobiti sav materijal sa konferencije lično kao video. Mislim da nisam ništa preskočila. Da imaju na raspolaganju jednostavno. Tako da te ulaznice su dostupne i mogu se nabaviti preko naših društvenih mreža. Možete nas naći na Facebooku i na Instagramu. Dostupni smo uvijek. Dobro. Evo sada kada čujem koliko se mladih ljudi prijavilo, uvek se setim onih koji kažu mladi su danas nezainteresovani, ne žele da se pokrenu. Pomirili su se sa tim da žive u zemlji u kojoj se inače teško živi i tako dalje. A onda čujem vas, dve mlade devojke koje demantuju sve te priče i jako mi je drago zbog toga. I nama je jako drago što ima ljudi koji i dalje veruju u to da mogu da naprave neku promjenu i da taj rad na sebi pravi razliku i stvara rezultat. Tako je. Evo još jednom ćemo, ostavljamo još nekoliko minuta da ponovimo one ključne činjenice. Dakle, 8. decembar? 8. decembar, subota, od 14 do 19 časova, Ekonomski fakultet u Beogradu, Kamenička 6. Registracije počinju od 13 časova. Zbog velikog broja prijavljenih delegata, dođite ranije na vreme da se prijavite, zauzmite svoje mesto i ponesite dobru volju da učite i radite na sebi. Koliko traje, dakle, od 13 časova do... Do 19. Do 19, dobro. Ceo dan. Morate biti strpljivi, mada studenti Ekonomskog fakulteta tako redovno idu na predavanja. Da, ali tu su i neke pauze, tako da je to sasvim podnošljivo. Da, nije u kontinuitetu. Da. Naravno. Također, za sva dodatna pitanja preporučila bih da nas kontaktiraju preko društvenih mreža, Facebook, Instagram, tu smo na raspolaganju uvijek. Da, pa što treba da ukucaju? Seminar mladih, Build Yourself na Facebooku i isto tako i na Instagramu. Hvala vam, devojke, na izdvojenom vremenu. Nadam se da smo informisali mlade ljude, obzirom na to da nas i oni gledaju u velikom broju. I eto, želim vam da se vidimo i naredne godine i 2020. godine, da nekako ovo postane tradicijama, da već i jest. Da. Hvala. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi kratak promo, a onda nastavljamo dalje sa sadržajem emisije Uz jutarnju kafu. Ostanite uz nas. Svakog ponedeljka u 23 časa na našoj televiziji dokumentarni filmovi Al Jazeere. Istiniti, autentični događaji, rekonstrukcije uz arhivske i privatne snimke ostavit će vas bez daha. Ostanite uz nas jer mi smo televizija istine. Ovo je serijal o prećutanoj istoriji. O svemu onome što su nas pogrešno učili u školskom sistemu. O činjenicama koje su nam prećutali. O svemu onome što nas lažu i danas. A
Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Meni se pridružio Nikola Veljković, on je videograf i član upravnog odbora Connectinga. Pričamo o dokumentarnom filmu koji nosi naziv Obrazovanje za 4.0 revoluciju. Sada možda vam to zvuči nejasno u ovom trenutku, ali ćemo se truditi u narednih 15 minuta da vam objasnimo o čemu se zapravo radi. Pre svega, Nikola, dobro jutro, dobro mi došao. Dobro jutro, bolje vas našao i hvala na pozivu. Kako si? No, evo, nije loše. Okupio se tim mladih, ambicioznih ljudi, čini mi se, i na dobrom ste putu da ostvarite svoje ciljeve. Jedan od njih je svakako ovaj dokumentarac. Hajde malo da objasnimo za početak naziv. Da, ok. Obrazovanje za 4.0 revoluciju znači, mislim, ideja zapravo filma jeste da prikaže formalni obrazovni sistem i sve nedostatke u metodologiji koju formalni obrazovni sistem koristi, a sa druge strane da prikaže neku metodologiju koju koriste neke inicijative koja je malo drugačija od formalne. I sad, zašto je to važno? Zato što je 4.0 revolucija već naša stvarnost, zato što ono što možemo da vidimo oko nas jesu roboti, jesu automobili bez vozača, jeste da mogućnost otključavanja vrata očima i tome slično. I to svakako diktira neke promene u raznim oblastima. Dobro. Jel mi idemo u korak sa vremenom i sa tim promenama ili... Evo, mi se trudimo. Mi se trudimo ovim filmom da to uradimo. Svakako da postoje dobri primeri. I ideja filma upravo jeste da prikaže kako obrazovanje treba da se prilagodi svim tim promenama koje dolaze i zašto je to važno. Dobro. Snimanje filma je počelo, je li tako? Tako. Kada? Snimanje filma je počelo u avgustu. Connecting sprovodi program Kad porastem biću, to je program karijernog informisanja i usmeravanja mladih, gde je glavni cilj mladih da otkriju i otključaju svoje neke kreativne potencijale, da razumeju sebe i da na kraju budu osnaženi da samostalno i promišljeno donose odluke o nastavku svoje karijere. I upravo u avgustu na programu Kad porastem biću, na letnjem kampu u Mokrinu, mi smo počeli sa snimanjem filma tako što smo dokumentovali sve što se desilo na kampu. Dobro. Ideja je bila da mi zapravo prikažemo metodologiju Kad porastem biću programa, da prikažemo neke razvojne procese mladih učesnika i da uz to, uz izjave trenera, objasnimo zapravo šta se tu dešava i zašto sada mladi razmišljaju možda drugačije. Tako da, eto, to je bio prvi korak u snimanju filma. A kako ste ovo što došli na ideju? Šta je to što je u trenutku presudilo, pa čekaj, ovo treba zabeležiti, ovo treba da se nađe u vidu nekog filma? Da, pa to je zanimljivo pitanje. U suštini, mi se bavimo tom temu, u Connectingu, i upravo kroz pomenuti program Kad porastem biću. S druge strane, ja sam videograf, bavim se snimanjem, montažom videa, videoprodukcijom, i nekako se to samo od sebe sklopilo, da razumeli smo jednostavno da imamo sve potrebne resurse, što mi lično, što kao organizacija, da imamo znanje, da imamo iskustvo i da smo nekako dobro povezani, i jednostavno se sklopilo i preuzeli smo odgovornost da mi budemo ti zapravo koji će uraditi taj film i probati na ovaj način da ovu temu koja je jako važna rašire i da ona dođe do što većeg broja ljudi i da se što više ljudi uključi zapravo u neku diskusiju o obrazovanju i 4.0 revoluciji. Nažalost, kada se pomenu obrazovanje, kada se pomene kultura, to je za one ljude za koje treba da bude popularna tema, manje popularna tema. Ali sve dok je mladih ljudi u Srbiji, eto, znači da ne odustajemo, jel? Pa naravno, mislim, obrazovanje bi trebalo da bude popularna tema uvek. Ne samo kada su mladi u pitanju, i koncept celoživotnog učenja je isto jako važan, zato što te promene koje donosi 4.0 revolucija, te tehnološke promene, zahtevaju malo drugačiji pristup i zapravo je sama karijera drugačija nego što je to bilo nekada. Jer nekada smo imali taj vertikalni pristup gde ide osnovna, srednja, škola, fakultet,
ako ima fakulteta posao do penzije i onda penzija. Yes. Danas su stvari mnogo drugačije. Danas mislim, imamo eto mnogi generacije starijih ljudi koji nisu gde krenuli... Gde penzija pa opet posao. Da, na primjer. Na primjer. Ali s druge strane imamo i dosta starijih ljudi koji nisu krenuli na vreme, recimo da... da se uče digitalnoj pismenosti. A danas je neophodno slati e-mailove, danas ne šaljemo pismo, šaljemo električno pismo. Tako da, samo jedan od primjera. Znači, jako je važno usavršavati se i držati taj korak, inače nećemo moći da upravljamo tehnologijom, nego će tehnologija upravljati nama i to, da, nije dobro. Možda zvuči ovako strašno kada to kažemo, ali ne treba nikoga da uplašimo, treba da motivišemo zapravo tako ljude. Tako je, zato što 4.0 revolucija, koliko god da donosite neke promene i pričamo o tim nekim promenama, ona je zapravo super prilika. Ona je zapravo super prilika, samo to i pokušavamo zapravo i ovim filmom da prikažemo, da je to prilika koju trebamo da iskoristimo. Tako da, eto, to je. Da, ja sve vreme govorim mladi ljudi, ali sada kroz ovu priču shvatam da ovaj film treba da pogledaju svi zapravo. Da, ciljna grupa zapravo jesu upravo svi. Mislim, sa fokusom na mlade, na roditelje, na možda profesore, nastavnike, na omladinske radnike, ali zapravo i pored njih svako ko smatra da je obrazovanje važna tema, nadam se da ih ima, jer smo svesni da jeste. Tako da, film je zapravo poželjno da što više ljudi pogleda i da krene da razmišlja o tome, da se uključi u diskusiju. Treba li neko predznanje da imamo da bismo pogledali ovaj film? Pa ne, mi ćemo se potruditi da objasnimo što preciznije zapravo o čemu mi pričamo. Ideja jeste da film bude razumljiv svakome, počeš i od mladih, jel, tako da... Da, znate zašto vas pitam, zato što možda neko ko nas gleda u ovom trenutku, pa nije mu baš najjasnije ni šta je zapravo 4.0 revolucija, ali dobro, mogu se informisati onako u osnovnim crtama, onda da im sve bude nekako objašnjeno, je li tako? Kako prikupljate sredstva za ovaj film? Da, to je sad isto jako, jako zanimljiva i aktuelna tema. Je li teška ili samo aktuelna i zanimljiva? A uvek je teška, ali je... kao što smo rekli, i zanimljiva, jer sad u toku je kampanja Karavan za 4.0 revoluciju, tokom koje je ideja zapravo da prikupimo sredstva, ali i pored sredstava prikupljamo i nove partnere i javljaju nam se ljudi koji podržavaju tu ideju i onda je to jedan jako, jako lep osjećaj kada vidimo zapravo da ono što radimo ima smisla. Sad, ideja cele te kampanje i zašto se kampanja zove Karavan za 4.0 revoluciju, zato što želimo da organizujemo karavan. Šta to znači? Želimo da posetimo tokom marta, aprila, maja, da posetimo 10 gradova širom Srbije i da u njima organizujemo projekcije filma i nakon projekcija diskusije sa prisutnima, sve sa ciljem da pokrenemo zapravo tu diskusiju i da je raširimo širom Srbije i da vidimo šta će se dalje desiti, a sve sa ciljem da eto kasnije možda stvarno ozbiljno razgovaramo sa nekim ljudima koji imaju moć da odlučuju o tome, da zapravo stvarno unesemo neke promene u obrazovni sistem. Da, svaki cilj zapravo ima pod cilj, ako sam dobro razumela. Pa da, sad naš glavni cilj jeste da jednog dana stvarno dođe do tih promjena u obrazovanju, jer džabe mi pričamo o tome ako će to ostati samo na priči, ili tako? Jasno. E, i da razbijemo neke još predrasude, sad onako krećemo od najosnovnijih, a to je po pitanju dokumentarca. Kada kažemo dokumentarac, za one koji su manje informisani, a treba ih informisati, zašto da ne, svima pomisli da je to nešto dosadno. Da, ja sam bio jedno tako kad sam bio mlađi. Onda sam počeo zapravo da gledam dokumentarce i razumeo sam koliko je to dobra stvar. Moram da priznam i ja, evo, ajde, ako ćemo iskreno. Zašto? Dokumentarci dokumentuju situacije iz stvarnog života. Ali ako neko dokumentuje nešto dosadno, niko neće ni gledati. Ali u stvarnom životu dešava se toliko zanimljivih stvari, tako da kada neko nađe dobru temu, to ne može da bude dosadno, isto kao i život.
Sad šta hoću da kažem oko ovog našeg dokumentarca, on svakako će sadržati i neke igrene delove, zato što pokušavamo da na što zanimljiviji način prikažemo temu i da to bude što dinamičnije i što onako pitkije. Jeli, to je za, do videografa. Za gledanje. Pa do cele ekipe, do cele ekipe. Kada da očekujemo ovaj film, kada će biti projekcija, kada će biti gotov? Pa, film bi trebao da bude gotov do kraja januara, barem ta prva faza, i onda će on ići na pregled našim partnerima koji učestvuju u filmu. Eto, bilo bi dobro da njih spomenemo. Možete. S obzirom da mi znamo šta znamo, ali mi nismo najpametniji i postoji super inicijativa i super pojedinaca koji rade super stvari. Mi smo njih okupili da i oni sa nama pričaju u filmu na tu temu, tako da tu su, na primjer, Fondacija Petlja, Dostignuća mladih, Social Impact Award, Design for Change, Design Atom Works, tu su Share Square i još nekog sam zaboravio, ali postoji spisak na kampanji. Gde to da se informišu gledalci da pogledaju? Na našoj kampanji, na Indiegogo platformi. Mogu posetiti našu Facebook stranicu ili Instagram stranicu Connectinga. Imamo naš tim koji redovno kači objave na društvenim mrežama i svakodnevno se izlaze informacije vezane za kampanju. Sa druge strane, naš sajt connecting.org.rs, tu se nalazi isto sve potrebne informacije, tako da tu ljudi mogu pogledati više informacije o kampanji i eto, ukoliko smatraju da je ova tema važna, a nadam se da smatraju, mogu nas podržati. Koje u mogućnosti finansijski, mi ćemo ta sredstva uložiti, kao što smo rekli, u obilazak 10 gradova i projekciju filmova tamo. S druge strane, koje u mogućnosti da podrži na neki drugi način i želi, mi se radujemo tome, jako će nam značiti. I eto, isto bih volio da pomenem i neke pojedince koji su se uključili takođe u priču. Tu je Sonja Dakić, društvena preduzetnica, tu je Milena Milićević, tu je Lazar Džamić koji je veliki mislilac u Srbiji, tako da svi mi zajedno zapravo pričamo o obrazovanju, pričamo neku našu viziju zajedničku, tako da... Ja se nadam da smo mi bar malo doprineli da ova priča bude ispričana na najbolji mogući način. Ja to nekako hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala što ste informisali naše gledalce. Pa eto, vidimo se onda tamo negde u februaru, martu, jel? Važi, hvala tebi na pozivu, pa vidimo se onda na nekoj od projekcije. Tako je. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi kratak promo, gde će mi se pridružiti gospodin Mile Delić, on je penzioner i pričamo o položaju penzionera u Srbiji danas. Ekskluzivno na našoj Balkan televiziji, regionalni informativni program Al Jazeera. Naša televizija, televizija istine, bit će izvor sveobuhvatnog informativnog programa, vesti iz zemlje, regiona, sveta. Sve na jednom mestu, svakim danom u 12, 16 i 20 sati. Ostanite uz nas. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz. Svakog ponedeljka u 23 časa na našoj televiziji dokumentarni filmovi Al Jazeere. Istiniti, autentični događaji, rekonstrukcije uz arhivske i privatne snimke ostavit će vas bez daha. Ostanite uz nas, jer mi smo televizija istine. Ovo je serijal o prećutanoj istoriji. O svemu onome što su nas pogrešno učili u školskom sistemu. O činjenicama koje su nam prećutali.
o svemu onome što nas lažu i danas. Da, kao što rekao gospodin Mile Delić, penzioner ovoga jutra sa nama, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao i hvala na pozivu. Drago mi je da mogu da saopštim neke nove stvari našim penzionerima, a i zaposlenima. Dobro. Evo ja sada ispred sebe imam dnevni list danas, otvorila sam stranu broj 10 i ovde, gospodine Deliću, može da se vidi vaše mišljenje, dakle, o pismu penzionerima koje je napisao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Vi ste ovde dali vaš sud, jel? Da, moje viđenje o tom pismu i jasno sam rekao da to je oličenje nedostatka nivoa kulture i kućnog vaspitanja, jer on uvek ima šansu da se obrati javno, a i obraća se, jel? Samo šteta za pismo, nemam daljinac, pa ne mogu da ga isključim. Kad se pojavi na ekranu, ja daljincem promenim program. A ima ga stalno, nema ga u slagalici, utakmici i vremenskoj prognozi. Tu nije. I s druge strane, to pismo pokazuje da se radi o jednoj ličnosti koja je narcisoidna i dosta neodgovorna u donošenju odluka. Uzeti nekome nasilu, to je nasilu, bez obzira što piše da je po zakonu, to se svi pravnici, vrhunski pravni stručnjaci se slažu da je to uzeto nasilu i posle toga se zahvaljivati, to po meni izaziva samo jednu strašnu gorčinu, ljutinu i tako, sve negativne emocije koje može izazvati jedno pismo. Ja ne mogu da se otrgnem utisku koji mi je ostavila jedna gledateljka koja se javila pre neki dan i rekla zašto toliko negativno komentariše jedan od gostiju mojih, potez našeg predsednika, kada eto ona to nije uradila, nije se odrekla svog dela penzije, nije se odrekla svoje imovine, ni zbog Aleksandra Vučića, ni zbog bilo kog drugog političara, već isključivo zarad Srbije. Meni je to jako, jako negativno, izlizano, to radi Srbije. Rekla je radi na moje zemlje. Ma, sve jedno, znate, čim neko spomene Srbiju i patriotizam, ja odmah posumnjam da sa njim nešto nije u redu. Dobro, zašto? Pa zato što još pre njega, a posljednje što sam čuo, to je veliki Jacques Prévert, rekao ovako. Patriotizam, to je posljednje utočište čak i hulja. Znate, svako, kako kaže da je patriota, misli da mu je sve dozvoljeno i sve oprošteno. Ma nije. Nije. Da je to ta otimačina, da je bila radi Srbije, onda bismo imali najmanje kvartalne izveštaje o tome kud su otišle te pare, koliko je skupljeno, zašto, gde su otišle, šta je potpomognuto, šta je urađeno sa njima i sve tako dalje. Sa druge strane, to pismo je isključivo sakupljanje političkih poena. Dobro. Ne, ono, političke slave ili popularnosti ili kako god hoćete. Jer evo dva podatka, to sam uzeo iz biltena Fonda PIO. Znači, zakonom o umanjenju penzija bilo je obuhvaćeno oko 714.000 penzionera. To su ovi bogati po mišljenju vlasti. A pismo, ispod 25.000 penzije, imamo 1.400.000 penzionera. Po mom saznanju, pismo su dobili i penzioneri kojima uopšte nije odbijano. Jel? Da, to imam dokaz. Moja supruga je dobila pismo, nije joj umanjivana penzija jer je mala, ali je dobila pismo zahvalnosti što se odrekla, čega se je odrekla. Ona je, kad je vidjela da smo skupa dobili pisma, odmah ga iscepala. Posle je bilo žao, kaže, trebala sam to da im odnesem, pošto blizu nas ima
ta mesna kancelarija napredne stranke, jer je njihova koverta. Znači, piše tamo, da. Da, tako je. O tome se radi. Znači, licemerno je zahvaljivati se onome kome niste ništa uzeli i onome kome ste uzeli četvrtinu primanja mesečnih. Jasno, imamo nekako telefonsko veze, ćemo da uključimo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Dobro jutro, najlepšoj, najboljoj voditeljki za mene. Ja imam 59 godina. Svih vremena. Od vas je bio jedini bolji, a to ćete biti vi jer on je bio čovjek u godinama, odradio svoj radni vek. To je bio Aleksandar Kostić koji je vodio Studio B samo koliko da se zna. Toliko je bio jednostavan, sa narodom je umeo i tako dalje i tako dalje. Dobro, hvala. Toliko o voditeljki. Hvala. Pozdrav. Koji je u ovim godinama, ne znam koliko ima godina, nije ni važno. Za godine se ne pitaju ni žene, ni muškarci, većinom slučaja, svi se nešto bune, ja se ne bunem, ja moje godine nikad nisam krila. Za svoje godine, on je nadprosečno inteligentan. Da li toliko poznaje stvari ulazeći u ovu suštinu sa penzijama, pošto sam ja jedan deo, u vezi toga kome je umenjena penzija umanjena i kažnjena sam i što sam se razbolela, pa su mi umanjili, jer sam ja dobila invalidsku penziju i plus sam duplo posle kažnjena, jer mi je država uzela i od te umanjene penzije uzela mi je svoj deo. Mm-hmm. I tako dalje. I moje pitanje je za gosta, da ne bih zadržavala zaista svaki put liniju. Dobro. Verujte da ne radim to namerno, nego sam puna nisam ni gneva, gnev je nešto drugo, ja sam puna tuge. Jako mi je žao, jer kad čujem reč patriota, za mene patriota je velika stvar, rodoljub veli, ali stvarno, znači ne lažno, patriota to nikad neće da uradi. Na kraju krajeva da je gospodin Vučić to zaista uzeo kao što je uzeo i da je dao za nešto što je jako važno za državu, onda bi to čak bilo u redu i ovi sastanci se ne bi održavali, penzioneri se ne bi ljutili, kad dođe vreme to se lepo vrati, ali se zna gde su te pare otišle. Dobro, hoćemo ovako, pitanje, Gorice, molim vas. Pitanje je da li postoji mogućnost da, pošto je kod vas gostovala, nju sam sa Avanjem isto ga slušala, žena koja je rekla, mislim da je advokat po struci i koja je sama, to je isto udruženje penzionera, čini mi se u Savskoj ulici broj 9. Dobro. Treba da i da odem na kraju krajeva da tamo. Dobro. Ona je rekla da će to predati Strasburu i da će terati dok ne istera Vuka ili Lisića. Dobro. Znači, šta će uraditi? Da li postoji mogućnost da se te dve strukture, pošto su penzioneri jedni i drugi, da se lepo udruže, da se priključimo svi, znači to je neka bude od 1.700.000 milion, ali ako vi predate u Strasbur milion penzionera, tu mora, mislim, kakvi su bili, sad dok, ne znam. Dobro, razumeli da smo. Da. Hvala vam najljepše. Hvala, Gorice. Hvala što ste se javili. Pa evo, da li su zapravo penzioneri udruženi već sada ili je potrebno da još malo budu usaglašeni? Potrebna je još jedna, da kažem, radnja ili jedan detalj da bi se penzioneri bolje ujedinili. Odnosno, potrebno je bolje informisanje penzionera da bi shvatili u kom se problemu nalaze. Mm-hmm. Ne samo penzioneri, nego i zaposleni. Penzioneri su malo podeljeni, ali mislim da je to više zbog neslaganja pojedinaca iz rukovodstava nekih udruženja. Ima smisla. Ima. Dobro. Nećemo optuživati nikoga, ali treba više, ne, ružna mi je reč jedinstvo, onda znači da ne misli niko ništa, nego pristup, zajednički pristup ka istom cilju. Mm-hmm. Šta je cilj? Vratiti naše penzije nama. Ne može našim penzijama da upravlja vlada ni jedne države, makar se ona zvala i Srbija. Mm-hmm. Ne može, jer je to fond penzijskog i invalidskog osiguranja zaposlenih. Tako piše, to mu je ime. Tako je kršten po zakonu. To je osnovno, znači.
A ovo za, da li će da se vrati, mi čekamo odluku Ustavnog suda, Ustavni sud, mislim da sam to već negde govorio, Ustavni sud ima obavezu da se izjasni, jer je predlog za ocenu ustavnosti zakona podnela grupa od 31 narodnog poslanika. Ustavni sud ima obavezu da se izjasni. Kad se on izjasni, ako se izjasni da je zakon bio neustavan, svaki penzioner će moći ličnom, parničnom tužbom da reši svoj problem. A ako Ustavni sud bilo šta uradi drugo u narednih 6 meseci, imamo pravo da idemo da tražimo pravdu u Strasbur. Ovako jedna, da kažem, nezvanična ili možda neproverena informacija. I Strasbur upozorava Srbiju da treba da se malo uozbilji. Da više ne bi dolazili stanovnici, državljani Srbije u Strasbur po pravdu. Neka se pravda deli u Srbiji. Kako i treba da bude. Tako bi trebalo da bude, jer ima suviše veliki broj predmeta gde je građanin protiv države. A to su narušena ljudska prava i to Ustavni sud, ako ne reši Ustavni sud, građanin ide dalje. Nema on šta da čeka. Jer svi procesi traju dosta dugo. Jeste. Tako je. Poslednje dve rečenice u vašem tekstu glase: on meni i dalje duguje 630.859,76 dinara bez kamata. Penzioneri, izdržimo još malo, nećemo još dugo. Ovo je bilo malo, da kažem, na šalu, malo, to sam... Pa meni ovih 630.000 uopšte ne zvuče šaljivo. Ne, ovo nećemo još dugo. Mislim, hoćemo mi još dovoljno dugo, da, ali to je... Hteo sam da kažem penzionerima da ipak treba da se trgnu, da se probude, da traže svoje, jer im niko ništa neće doneti, gotovo. Dobro. Svaka vlast je do sad samo uzimala. Ja, gospođa Gorica, je li bila še? Jeste, Gorica. Ona kaže, otkud meni tolike informacije? Evo, iskreno, ja protiv države ratujem od 2008. godine. Dobro. 2008. godine, pošto sam ja penzioner koji je iz vojnog fonda prebačen u civilni, uslovno rečeno sad, nema veze, ajde, samo da se ne shvati negativno. I tada su penzioneri dobili povećanje 11%, ali su ovi iz fonda rekli, po to ovima vojnima ne sleduje, to ne. Oni već imaju velike penzije, jel? Da, šta oni hoće, imaju stanove, pa čak je takva mantra došla i u sud, da je jedna sudinica rekla jednom advokatu koji zastupa vojnog penzionera u pravnoj stvari da pokuša da naplati tu razliku, rekla mu, šta se bune ti vaši vojni penzioneri, oni imaju velike stanove i sve privilegije. Znate, jedan takav stav jednog delioca pravde, to je zaista nešto što nema. Diskutabilno vrlo. Da. Sad kad ste rekli od 2008. se borite, baš bih htjela da naglasim, dakle ne borite se protiv Srpske napredne stranke. Ne borite se, dakle 2008. Srpska napredna stranka nije bila na vlasti. Je li tako? Sad i to ima dve strane. Nije bila, nije bila. Da kažem, ali sad oni to pokušavaju da interpretiraju na način koji njima odgovara. Međutim, šta, mi smo dobili, vojni penzioneri, smo dobili od tadašnjeg ministra sve. Isplatio nas i rekao, više niste moji. 2015. godine, kada je već prevršilo meru, kad je i direktorka fonda PIO pisala pismo, jedan akt poslala vladi Srbije, rekla, ja imam nekoliko hiljada parničnih tužbi vojnih penzionera, šta da radim? Onda se vlada Srbije malo trgla, probudila, šta da radimo? Kaže, e, dobro, ajde, nećemo im priznati 11.06, daćemo im 6.57. Znate, tako da ona prošla vlast
Mislim, nije ona sjajna. I sa njom smo se mi dva puta smo bili na sudu i dva puta pobedili. Dobro. A i problem je što su nam 2015. godine oduzeli ono što smo mi primali već od 2008. do 2015. Ovi rekli, više nema. Jasno. Da, ako hoćete ovih 11%, vratite ovih 4%. Pa nema logike, mislim, zaista. Ali da ne zamaram, ovo je samo manja grupa. I to sam ja napisao da bi trebalo da vlast tu malu grupu koja se više ne obnavlja, znači nema više tih penzionera koji prelaze iz fonda u fond, da ih isprati časno, a ne da ih maltretira. Jer ta grupa će odumreti prirodnim putem. Ono što jedan deo opozicije predlaže jeste da se ovaj dug pretvori u javni dug i da se na taj način penzionerima vrate penzije tako što će biti pretvoreni u javni dug. To je skupljanje nekih sitnih političkih poena. Ne može se to pretvarati u javni dug, jer to su, zna se gde su pare. Znači, pare su oduzimane od mene i od još 715.000 ljudi i zna se gde su otišli. Sad ih samo treba vratiti nazad, neki će verovatno ili bi pristali da to ide mesečno ili da ide odjednom ili bilo kako. Neki će terati pravdu preko suda. Da. Ali mislim... A hoće li svi dočekati tu pravdu? Pričamo o ljudima koji imaju svi mnogo godina. Jeste, ali ako on danas pokrene parnicu ili juče pokrenuta parnica, daje pravo naslednicima. Neko će dočekati. E dobro, to je važna informacija. Neko će dočekati da bude isplaćeno to, da ne propadne što se tiče korisnika penzije. A kažete mi, ova pomoć od 3000 dinara? Pa ja ne znam čemu to služi. Vi ste vraćali i više, i pet. Jeste, ali nisam hteo da se ponavljam. Nije to više... Morate budete originalni svaki put. Tako je. Šalim na stranu. Ja sam samo... ovako razmišljao, sad 3000 dinara, pa uvećanje, znači 3000 svima, pa onda uvećanje samo ovima, da kažem, siromašnim penzionerima, ali se razbacujem sa izrazima, obećano je na proleće 7000, je li tako? I ja razmišljam ovako. Eto nama izbora pre 1. maja. Mislite? Pa, kupovina. Kupovina. Jer vidite, naš svemogući od Srbije se pojavio na ekranu masu puta. Dobro. I šta je obećavao? Ovaj što ima 35.000 imaće 39. Ovaj što ima 48 imaće 50. Ili ne znam, razbacivo se. Posljednja cifra koju je dostigo, je li tako, je 99.000. Znači onaj koji ima 90 imaće 99. Sve je to obmana. Obmana. Sve se je svelo na, i to bi trebalo da se reguliše zakonski, a nema zakona. Znači, i ova isplata od 3000 i to nema zakonsko pokriće. Jedino ako ima neku posebnu uredbu vlade Srbije. Ali, izašla je jedna uredba vlade Srbije po kojoj penzije do 26.000 i nešto dobivaju 5%. Dobro. Od 26.000 do 34, čini mi se, tako nekako, dobivaju još i neku razliku. Preko toga niko ništa. Znači, veće penzije, ove koje su penzioneri kojima je otimano, oduzimano, oni ne dobivaju ništa. Gotovo. I sljedeći detalj. U uredbi vlade se za te iznose spominju mjeseci oktobar i novembar. Znači, bit će isplata, bila je u novembru i bit će u decembru. Decembar se ne spominje. Znači, u januaru nema ništa od tog. I piše ovako. Uvećanje uz penziju. Dobro. Znači.
To nije povećanje penzije, ono regularno i tako dalje, jer zakon o PIO... Doslovce. Dobro, uvećanje uz penziju. Uvećanje uz penziju. Da li, koliko će to opstati? E, to je pitanje. Znači, i koliko... Možete trajati 4 godine kao je ovaj zakon koji je bio pripremljen. Ograničeno je, uredbom je ograničeno na oktobar i novembar. Mislim, ja bih voleo da me neko demantuje. A ove veće penzije, njima je samo ukidanjem onog zakona iz 14. godine o smanjenju penzija, njegovim ukidanjem je prestalo da se odbija penzionerima kojima je do tada odbijano po zakonu. S tim što ovo uvećanje uz penziju ide pod tako čudnim obrazloženjima, da kažem, jedna koleginica iz udruženja mi je poslala penzioni ček njene majke i piše tamo razno. Dobro. Stavka razno i ne znam, 605 dinara je ta gospođa dobila. Sad možete zamisliti koje je to obrazloženje. Šta je razno? Ali to je to uvećanje. I nigde nema neko suvislo obrazloženje za to. A gospodin Delić, oni penzioneri koji ne vide ništa loše u smanjenju penzija, ima takvih, da se nalažemo tako, koji ne vide ništa loše u pismu, koji ne vide ništa loše u tih 3000 dinara, kažu, pa nećemo uvijek da budemo nezadovoljni. Da nam nije poslato pismo, rekli bismo što nam nije poslao pismo. Da nam nije dao 3000 dinara, rekli bismo što nije dao. Nećemo da budemo nezahvalni. Kako gledate na tu teoriju koja je prisutna među penzionerima, svakako? Možda jeste prisutna, ali... Vi se s takvim penzionerima ne družite. Ne, pa mislim, po meni je to mirenje sa bilo kojim stanjem, a ja nisam od tih. Niste. Ja nisam, ne, mogu da se pomirim, pošto vidim, što vi rekoste malo pre, da i prethodna vlast nam nije dala, odnosno uzimala je. Tačno. I zbog toga postoji jedna određena, kako bih rekao, buntovna nota u svemu. Nije to samo kod mene, ima u celo udruženje naše osnovano radi toga da bismo izašli na ulicu i kazali. Znate, prvo koje smo izborili, isto je bilo, tada je ministar bio, sadašnji ministar odbrane je bio ministar rada. Dobro. I on je rekao da će taj dug naš, koji duguje država, da će pretvoriti u javni dug. I isti dan kad smo izašli na protest, pojavio se transparent. Mi nismo javni dug. Dobro. I nećemo da budemo javni. Dakle, nije ni to dobro rešenje. Ne, to je... To nije uopšte rešenje. Ma to nije, mislim, dobro. To nema razloga. Javni dug može da se odnosi na sve državljane, sve stanovnike koji primaju neke materijalne prinadležnosti i tako dalje. Kažete mi, gospodine Deliću, hoćete li ići na ovaj protest u 6 u subotu, ako se ne varam? U subotu u 6 sati, da, organizovan je protestno okupljanje. Protest koji treba da pokaže da nas ima i različitih od ove vladajuće garniture. Pre svega treba ići, osnovno je otići pred Radio Televiziju Srbije. Ne znam koliko je korektno da na vašoj televiziji ja govorim protiv druge televizije, ali to je moj stav. I to će meni biti... Tu će meni biti negde otprilike, ja mislim, peti put da protestujem ispred Radio Televizije Srbije, jer sam jako ljut na njih, što ne obaveštavaju ni o čemu, osim što kaže Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, to je vest, drugo sve ništa. Dobro. Ima jedna anegdota. Ajmo kratko, pošto nemamo više vremena. Nemamo više vremena. Ajmo kratko anegdotu. Kaže, 90. godina, kad su ono gužva, Milošević, Tuđman i ovo ono, razgovaraju, ili Milošević, nije bitno, sa Hitlerom. Kaže, da sam ja imao onakvu vojsku, nikad ne bih izgubio rat. A on kaže, da sam ja imao takvu televiziju, moji još ne bi znali da je rat gotov. E, to je to.
Znači, mi ćemo se okupiti da kažemo da ima i drugačijih mišljenja, a ovo je jedini način da, da to kažemo, javno okupljanje. Da. I zato će čuti Evropa. I ja bih pozvao sve koji su zainteresovani da se sazna istina o mnogim stvarima i da ne bude više da se dogodi bilo koja krvava košulja, a da to na nekim televizijama uopšte ne bude zapaženo i da to ne bude vest. To mora biti vest na svakoj televiziji koja i u svakim novinama koji žele istinu da pokažu. Jasno. Hvala vam, gospodine Deliću, na izdvojenom vremenu. Evo da pozovemo sve da pročitaju vaš stav u dnevnom listu danas, pa vidjet ćemo se nekom drugom prilikom i nastavljamo Borbu nastavljamo. Hvala najlepše, puno uspjeha. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Ostanite uz nas. Imam još jednu veoma interesantnu gošću, dobru sagovornicu koja će, verujem, odgovoriti kako na moja, tako i na vaše pitanje.